Udruženje upravo sada pridružilo se apelu građana i ugostitelja da se odluka o skraćenju radnog vremena za ugostiteljske objekte u gradu promeni. Činjenica je da gradu nedostaje više diskoteka i kafića sa raznovrsnom ponudom, pa kada se na to nadoveže praksa da se kafići u gradu sve ranije zatvaraju, mladima ostaje da zabavu potraže u okolnim mestima, gde funkcioniše veći broj diskoteka. Alternativa je da mladi budu na ulici, što svakako nije povoljan rasplet ni za koga. Kako se uglavnom radi o mlađim osobama, gde dominiraju i maloletnici, problematika postaje sve kompleksnija, budući da roditelji teško mogu da zabrane adolescentima da izlaze. Diskoteke koje su u drugim mestima organizuju prevoz do željenih destinacija, gde uračunavaju i cenu prevoza kao i ulaznicu, što je s obzirom na cenu od samo par stotina dinara, mladima mnogo jeftinije. Međutim, u udruženju upravo sada tvrde da su ti autobusi pretrpani i da je bezbednost mladih ugrožena. Vožnja je duga i po 50 km u jednom pravcu, jer autobusi polaze od Kelebije i idu čak do Sente. Povratak je u jutarnjim časovima, kada ima mnogo pripite omladine, te su incidenti uvek mogući. Nedovoljan broj lokala u gradu, koji rade u kasnijim satima, kad omladina zbog svojih obaveza, što obaveza u školi, što na radnim mestima i mogućnosti da izađe, nagoni mlade da izlaze u okolna mesta. Pošto su se sitni sati u pitanju, prevoz nije učestao, većina mladi se odlučuje da se prevozi autobusima koji primaju mnogo veći broj putnika nego što je dozvoljeno. Jedan deo mladih seda u alkoholisanom stanju za volan. Mi mladi molimo Skupštinu grada da još jednom razmotri svoju odluku o skraćenju radnog vremena lokala u gradu. Želja nam je da ne moramo odlaziti u ostala mesta da bi se isključilo svakodnevnih obaveza. Nadamo se da će nam se izaći u susret i da će naši predlozi biti razmotreni. Udruženje upravo sada smatra da treba razgovarati sa vlasnicima diskoteka u okolnim mestima kako bi se regulisalo pitanje bezbednijeg prevoza, ali da grad mora naći način da olakša onima koji to žele otvaranje diskoteka u gradu.